Srpska napredna stranka nedavno je donela odluku da funkcioneri mogu da imaju samo jednu funkciju. Moja današnja gošća, Adrijana Anastasov, narodna poslanica iz Niša, je osoba koja je narodni poslanik i odbornik u Skupštini grada. Dobrodošla u studiju, Adrijana. Recite mi kako stoje stvari sada posle ove preporuke glavnog odbora Srpske napredne stranke. Da li ste vi dalje na, da kažem tako, dve funkcije ili ste se neki odrekli? Nakon stupanja na funkciju narodnog poslanika, ja sam se obratila Agenciji za borbu protiv korupcije i ona je donela odluku da funkcija poslanika i odbornika nije u sukobu interesa. Nakon donošenja unutarstranačke odluke glavnog odbora stranke da ne mogu biti dve plate, da ne mogu imati dve funkcije, dve plate, ja sam se obratila izvršnom odboru i on je donela odluku da sam ja postupila u skladu sa odlukom stranke, obzirom da sam ja stalno zaposlena kao narodni poslanik u Skupštini Srbije, a da u funkciji odbornika ne primam nikakvu naknadu, dakle odrekla sam se svih naknada u gradu Nišu, ne primam nijedan dinar i ovde sam na dobrovoljnoj bazi. Kao predsednik radnog tela Skupštine grada Saveta za mlade, takođe sam na dobrovoljnoj bazi, tako da sam u potpunosti ispoštovala odluku stranke. Da, dakle, da razjasnimo prosto zbog gledalca, zbog gledalaca zapravo, ti si zapravo zadržala dve funkcije, je li tako, ali ovde ne primaš nikakve naknade u gradu. Stranka je odlučila da sam ispoštovala odluku stranke, obzirom da mesto poslanika i odbornika nije u sukobu, tako je odlučila stranka, tako da za detalje morate da se obratite rukovodstvo stranke u Beogradu. Jasno. Možemo isto zbog građana da kažemo kolika je ta naknada u Skupštini što se tiče zarade? Za mesto odbornika je 6.200 dinara, mislim, mesečno i paušalno po sednici Skupštine grada. Ja mislim da je oko 1.000 i nešto. Ne znam tačno. A u Narodnoj skupštini? U Narodnoj skupštini osnovna plata poslanika je 75.000 dinara. Plus putni troškovi i tako, verovatno. Oni koji putuju sobstvenim vozilom, da, ostvaruju pravo na sobstvene troškove. Da. U Savetu za mlade si ovde u Nišu. Koje su te neke odluke koje su donošene u poslednje vreme, a da mogu da obećaju mladima neke bolje dane? Pa ono što je Savet za mlade u prethodnom periodu uradio, dakle sada skoro pune dve godine, na čijem sam ja čelu, dakle postoji 15 članova, mi smo zaista se trudili da politiku, omladinsku politiku, izvadimo van okvira politike svakodnevne. Tako da se u Savetu zaista ne rukovodimo time koje iz koje političke organizacije, već time koje su odluke najbolje za mlade grada Niša. Obzirom da je to radno telo Skupštine grada, mi se zaista trudimo da u okviru svojih nadležnosti na najbolji mogući način sarađujemo sa ostalim institucijama omladine i sa civilnim sektorom, što smatramo našim najvećim uspehom. Dakle, sednice Saveta za mlade su postale mesto gde civilni sektor zajedno sa institucijama omladine, svim institucijama, može na najbolji način da razgovara o problemima mladih. Ono što možemo očekivati na inicijativu Saveta za mlade do kraja godine jeste usvajanje lokalnog akcionog plana za mlade, što je najvažniji strateški dokument za mlade i koji je trebalo usvojiti još pre nekoliko godina. A jedna od odluka kojim se ponosimo, u kojoj smo učestvovali u izradi te odluke, je takođe odluka o mladima koja se tiče finansiranja projekata od značaja za mlade od strane grada Niša. Imamo prilike da te viđamo ovde i za skupštinskom govornicom u Skupštini grada, ali nešto ređe za govornicom u Narodnoj skupštini. Prema statistici Otvorenog parlamenta, imala si dva obraćanja do sada u tvom mandatu. Zbog čega tako malo i da li može ta aktivnost da bude bolja u narednom periodu? Pa ja moram da vam kažem, dakle, prošlo je 5 meseci, ja sam 5 meseci narodni poslanik, pre toga 2 godine odbornik u Skupštini grada i u Skupštini grada u početku, pošto mi je to bio prvi mandat, se zaista nisam puno javljala, međutim to se promenilo kako je, naravno, iskustvo i kako su godine prelazile. Sada kao narodni poslanik u Skupštini Srbije sam jako aktivna u odboru kome pripadam, dakle, Odbor za zaštitu životne sredine. Dakle, kroz žensku parlamentarnu organizaciju, kroz grupe prijateljstva sa različitim zemljama. Ono što je karakteristično za Skupštinu Republike Srbije je da ne može baš svako da se javi na način kao što se to radi u lokalnim parlamentima. Dakle, postoji lista govornika, postoji po različitim oblastima. Ja ne bih želela da budem upamćena kao neko ko sve zna.
Dakle, ja bih voljela da se po određenim oblastima klasifikujem kao neko ko poznaje tu materiju. Da. Za sada sam se javljala kada je bio u pitanju zakon koji je vezan za Ministarstvo omladine i sporta i ono čime se bavim i ovde i u svojoj političkoj organizaciji unapređenju ljudskih prava je takođe sam govorila kada smo pričali o nacionalnim manjinama, dakle zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Ono što bih ja volela nadalje da radim, kada bude formiran odbor za omladinu na nivou Skupštine Republike Srbije, da se posvetim društvenom položaju mladih, dakle unapređenju tog položaja i problemima mladih, jer zapravo predstavljam tu generaciju i mlade osobe u parlamentu i u lokalnom parlamentu i u Skupštini Republike Srbije. Naravno, taj govor koji se ticao izbora za Savet nacionalnih manjina sam čitao, tvoj i zanimljivo mi je bilo da si ti tu pozvala na Niš, na opštinu Palilula i da si dala, što se kaže, konkretan primjer sa terena i iz lokalne zajednice koje pripadaš. Da li je to neka tvoja odluka da možda i svoju sredinu iz koje dolaziš predstavljaš na taj način i u Skupštini Srbije? Tako je. Ja se zaista ponosim što sam iz Niša, što sam sa opštine Palilula i rekla sam, naglasila sam to svaki put kada sam gostovala negde u nekim medijima, kad sam postala narodni poslanik, uvek ću dati na značaju svom gradu i pozitivnim primjerima iz svoje lokalne samouprave. Ono što takođe na čemu radimo su neki problemi vezani za lokalnu samoupravu. Dala sam inicijativu u Ministarstvu financija vezano za formiranje fonda kada pričamo o IPA programima, o IPA fondovima prekogranične saradnje, obzirom da znamo koliko treba učešće lokalnih samouprava ili gradskih opština da se ostvari u okviru tih projekata, a da lokalne samouprave na jugu Srbije zaista nemaju sredstava da učestvuju i da Ministarstvo financija treba da nađe načina da pomogne, kao što su to uradila Ministarstvo financija u okolnim zemljama kada su one pristupile Evropskoj uniji. I zaista imamo odličnu saradnju i sa lokalnom samoupravom, to je s gradom Nišom i sa svim gradskim opštinama. Zanimljivo to što kažeš, jer je Momir Stojanović, poslanički kolega i kolega iz Srpske napredne stranke, kritikovao taj odnos sa lokalnim vlastima i prosto dao im poziv da to bude sastanci sa narodnim poslanicima budu češći. Da li bi, kako je tvoje mišljenje, da li bi to pomoglo da se možda problemi sa lokala bolje prenesu u Narodnoj skupštini? Saradnja uvek može da bude bolja, to je prosto činjenica. Ja mislim da bi Nišlije, konačno, svi niški poslanici trebali da sednu i da se slože oko nekih zajedničkih tema i da to zastupamo zajedno, bez obzira na političke organizacije. Obzirom da potičemo iz gradova, iz grada Niša, iz svojih lokalnih samouprava, smatram da bi to trebalo da bude unapređeno u tom smeru. Dakle, da kada pričamo o budžetima, kada pričamo o nekim strateškim stvarima koje su vezane za jug Srbije, moramo da nađemo zajednički jezik i da za to lobiramo u okviru svojih političkih organizacija. Tako da da, može biti uvek bolje. Da li postoji, da kažem, eto sad si rekla da lobiramo, da li postoji ta sloboda lobiranja u Srpskoj naprednoj stranci, konkretno lobiranja, da se ne shvati pogrešno, nego prosto borbe za opštinu i za grad iz koga poslanici dolaze? Da, svakako. Postoji i u Srpskoj naprednoj stranci zaista postoje iz svih lokalnih sredina, obzirom da smo sada najbrojniji, što bi se rekli, da smo zaista ostvarili odličan izborni rezultat. Postoje iz različitih sredina i zaista svi poslanici iz različitih sredina lobiraju za svoje opštine na najbolji mogući način. Ja tu ubrajam i naše poslanike, dakle i Ljubicu Mrdaković-Todorović, i Momira Stojanović, i Bratimira Vasiljevića, i sebe, obzirom da jedan od načina lobiranja za svoju lokalnu samoupravu jesu ti kontakti sa ministarstvima koje mi ostvarujemo neposredno, obzirom da smo mi od nedelju dana, 6 dana radimo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, u prethodnih recimo mesec dana, i smatram da to uvek može bolje, ali da smo na dobrom putu. Prosto da evo i meni malo da se to nekako, da kažem, pojasni. Da li je moguće da recimo poslanik ode do nekog ministarstva i zatraži prijem kod ministra kad je već tamo, kao što ti kažeš da ste već 6 dana u Beogradu, da bi se izneo neki problem lokalne samouprave? Naravno. I ministri su uvek na raspolaganju i tu nema političkih stranaka, već zaista mislim da ova vlada i ovaj kabinet funkcioniše na najbolji mogući način, da svi žele da reše probleme, ali kao što znamo, mnogo je hitnih problema, mnogo je većih problema od, recimo, problema neke lokalne samouprave.
U zavisnosti od materije, dakle, ali u svakom slučaju zaista da. Dakle, saradnja sa ministrima, sa državnim sekretarima, sa pomoćnicima je na zavidnom nivou. Kakva je saradnja sa građanima? Saradnja sa građanima se nastavlja. Dakle, ja sam prethodne dve godine bila odbornik i dalje sam odbornik u Skupštini grada. Mi imamo odborničku kancelariju u Skupštini grada, to je novina Skupštine grada. Tu mogu da nas nađu građani. Kao predsjednik Saveta za mlade sam na svim društvenim mrežama, preko maila mogu da me kontaktiraju, broje telefona, preko Skupštine grada. Što se tiče poslanika, ja ću početkom naredne godine otvoriti kancelariju narodnog poslanika. Smatram da je to jako bitno jer tu je neposredan kontakt sa građanima, ali u svakom slučaju mi moramo pružiti priliku svim građanima da nam izlože svoje probleme i da ih prosto, ako ne možemo da ih rešimo, da ih uputimo tamo gde mogu da pronađu rešenje. Pominjali smo već i kolegu Stojanovića, poslanika, on je otvorio kancelariju. Da li postoji neka saradnja te vrste da prosto i ostali poslanici, pa eto i Srpske napredne stranke, koriste taj prostor da recimo ili da on prenese neke probleme vama koji su do njega došli u toj kancelariji, dakle, da i vi to iznesete nekim drugim ministrima? Da, da. To u svakom slučaju postoji. Ta saradnja između niških poslanika i Srpske napredne stranke i iz drugih stranaka je jako dobra. I kolega Momir Stojanović prenosi kolegama ukoliko postoji potreba za nekim njihovim stručnim znanjem ili oblasti kojima se bave. Već si više puta tokom razgovora pomenula da si mlada i da predstavljaš tu neku populaciju i u Narodnoj skupštini. A otkud odluka da se baviš politikom? Pa eto, to je došlo slučajno nakon završetka fakulteta. Ja sam u toku studiranja radila i nakon završetka studiranja. I jednostavno, te neke ideje koje je propagirala Srpska napredna stranka u to vreme, dakle 2009. sam se ja zapravo aktivirala i članila, smatrala sam svojom nekom ulogom da zaista pokušam da promenim nešto i za mlade ljude, ali uopšte za svoju okolinu. Smatrala sam da mogu da doprinesem u mnogome ako se aktiviram na tom nivou, nego da postoji mnogo pasivizma u Nišu, naročito od strane mladih, i mislim da to mora da se promeni, da glas mladih mora da se čuje svuda i na svakom mestu. I prosto, eto, ja sam odlučila da na neki način tako predstavljam jedan glas mladih i u lokalnom parlamentu i sada u Skupštini Republike Srbije. Ovo ti je prvo političko angažovanje, pretpostavljam, u Srpska napredna stranka. Jeste. Pored tog aktivizma, da li postoji nešto možda iz ideologije što je tebe privuklo da se baš odlučiš za tu političku opciju, a ne za neku drugu? Tu su jako bitni ljudi, dakle lokalni lideri koji na pravi način predstave ideologiju stranke. Ovde se govorilo i o tome kako treba unaprediti jug Srbije i koje oblasti treba unaprediti i kakve su naše opcije i kakve su naše stavovi po pitanju Evropske unije i položaja mladih. I sve je to uticalo na moju odluku da se zapravo aktiviram u Srpskoj naprednoj stranci. Nakon toga i tadašnji predsednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić i sadašnji predsednik Aleksandar Vučić i njihovo liderstvo i način na koji oni sada vode državu je svakako uticalo na to da se ja još više aktiviram i da sam sada na mestu na kome jesam. Posle 2,5 godine vlasti, kakav je tvoj utisak? Da li je to bio pravi potez? Moje aktiviranje? Pa jako je teško. Jako je teško biti žena u politici, dakle ženska osoba. Jako je teško biti mlada osoba u politici. Ne shvataju vas uvek na najbolji način ili najozbiljnije, ali da. U svakom slučaju da, jer sam uspela da za mnogo stvari koje se zalažem i ostvarim i nadam se da ću u daljem periodu uspeti u tome da na najbolji način iznesem probleme svih svojih građana i da pokušam neke i da rešim. Ali to je zaista, bavljanje politikom nije nimalo lak posao, ali ne smemo da se žalimo jer prosto to je put koji smo odabrali, za to su građani glasali, zato su nam dali podršku i na lokalnim i na republičkim izborima i prosto to je naš izbor, moramo ići dalje. Najvažnije je da političari budu svesni da su tu zbog građana. Tako je, mi svi moramo biti uvek i na svakom koraku na raspolaganju građanima. Dakle, meni nije teško nikada da bilo koji komšija ili bilo koji građanin koji me prepozna ili mlada osoba koja želi sastanak sa mnom, ja nikada nikog nisam odbila, niti jednog novinara, niti bilo kakav intervju, niti bilo kakav komentar. Zaista mislim da političari
moraju biti otvoreni za svaki vid komunikacije sa svim građanima, jer ti građani su da li glasom za njih ili za neke druge učestvovali u izborima i na taj način dali legitimitet i zaista oni na način kada žele da razgovaraju sa predstavnikom političke opcije, žele da razgovaraju sa onim za koga su glasali ili nisu, ali koji su sada na funkciji, koji su tu da rešavaju probleme. Ja jesam poslanik Srpske napredne stranke, ali sam narodni poslanik svih građana. Tako da, kogod mene bude zamolio za razgovor, za pomoć ili bilo šta drugo, ja sam tu na raspolaganju kao narodni poslanik i odbor. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanko.